Ljudi moji, sad sam bio kod frizera i znači, evo, pogledajte moju frizuru, znači, valjda sam se dobro ošišao. Lajkajte video, ako bude puno lajkova, onda ću ja znat da sam se dobro ošišao. Znači, ja sam ljudi moji zvao Ernesta, zvao sam Nisvetu, zvao sam Larisu, zvao sam Ajlen. Niko mi se ne javlja. Ja ne znam što se s njima dešava, znači, ja sam sad morat ću pješke. Morao sam pješke doći od frizera do kuće. Ne kužim, zašto mi se ne javljaju, ono, što se dešava? Evo ga, sto sam tu stavila, pokušao sam izbasti, ali nije im išlo, vidite. Sto tu, ne može se vrat otvoriti nikako. U komentarima ste pokušali pogoditi ko sam ja, ali niste uspjeli, ja nisam Ferida. Ja sam u nekim videima, u friendovima i nisvete, ali pokušajte pogoditi ko je. Tako da, ne znam, samo znate nisam Ferida. Šta sam još mislio reći? Mislite. Ljudi, moj, što je zaključeno? Kako je ovo sad? Kako se šišao, daj da vidim. Dobro, nije loše. Što došao peš? Kako vjerit glup, baš to sve. Nam budu ući kad bi tijeli. Ajde, ulaz. Ti boga, ti mi sakućaš kako mu pa prošli. Ovo, vrata razmi, stani. Zašto vi tiho pričate? Zašto? Šta zašto? Nekom je ušlo u uši. Pa ne znam ni ko. Ko ti osobi? Pa kao? Ne znamo, nije bi izvali policiju. Jeste njima rekli? Zvali ste policiju. Jok, zvala sam. Jovana Pešića. Pa policiju stvar pohter upio dva dana tamo, lijepo su sjeli, neću da otvori vrata. Uglavnom ženski je rod, ne znam u kojem, ništa on suče da smo glupi, što je mogao da sponu. Smeđa kosa? A ljudi, gdje sam malo. Bila je smeđa kosa, Larisa, zelena je majica, bila upravo tako, ali čekaj. Nije, kosa bila malo bliža. Zašto ti ste ušli unutra? Ne mremu ući. Jorma je stala na vratu. Ne mrezi ključ, Larisa, kad nemaš ključ od sobe, Tarzan je jedan. Jedno što kaže, nisam tam mogla staviti stoj ili orman, što kaže Aileen, i nisam jedno tako mogla podbušiti vrati, jer te su oni stolovi teži. A možda je stavila stolcu, zato je ono stolca se mora zapiti za onu kvaku. Nemam pojma. A čekaj, svi su komentarima ljudi pisali, da ono vama to objasnim. Niste bila spavala sa Larisom ovdje jednu noć, gledali su filmove. Probudila se sutradan, bla bla bla, krenula normalno snimiti video i Aileen ide u Larisu u sobu i misle da Larisa spava, vikne Larisa, tako nekako je bilo i nije bila Larisa, Larisa izlazi iz WC-a, ova se prepala soba i na kraju neko skroz lijevi spava u Larisinoj sobi. To kaže Larisa, možda spava, šuti. Ma kakvi ljudi, nema šanse. Nema zaključano, doslovno mogu ući. Šta rekao? Nije on pojma, ni ništa rekla. Ljudi su pisali u komentarima ili da ja razbijem vrata ili da razbijem prozor. I svi su bili za vrata, da razbijem vrata, da vidimo koje šta je to. Ja, vrata je prozor. Ne znam sad, šta ti kažeš, Alna, da razbijem vrata ili prozor ili ne znam? Pa Irma... Ne znam, ti prvo pustimo da se... Šta kažeš? Ne znam. Čekaj, Erneste. Šta je? Šta bi ti razbio vrata? Pa da vidim u glavu bude šta, zato pitimo to dobro, glava. Da. Pa, Erno, imam ja ideju. Šta, hajde, čujem, molim. Hajmo kao izaći vani. Dobro, vi? I, a mi ne izađemo vani, nek se sakrijem. Realno je to s dječje fuz. I slušaj me do kraja! I uvijek će tad vjerojatno izaći vani. I mi samo iskočimo. Pa to je nekako. A nije to loše, jeste, ja uče. Ti tiše priče, čučim se. Ej, no prodaremo se nakaz da idemo van. Da! Da, jako se prodaremo, kažemo, hajde, idemo više. Onda ona izađe iz sobe, idemo, skočimo na nje. Možda dječja? Kako to moglo biti, Bog? To me ne više zaintrigira. Kako to moglo biti? Možda dječja fora? Pa baš sad dođem to vidjeti šta je. Možda baš upali. Neće to padre. Gdje je hrano? Gdje će ste? Možda je zao. Ja da probamo, ne košta.
Pa ti nije će ići nikud, ali imamo zbiljni problema, brete. Hajde, ajmo igra malo nove. Hajmo, hajmo, hajmo van, hajde krenut, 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 hajde. Hajde, šutim, samo nađite loptu van. Dobro, idemo da igramo, nogometni. Idemo da igramo. Čekajte mene, brete. Hajde, izlaz, prolazi, hajde da li se obuve papuče. Gdje prolazi? Čekaj, neko mi strušio papuče. Što šuje? Ma šta? Oni su stvarno otišli. Oni su stvarno otišli, znači kuća je prazna. Čekaj, nema nikoga onda. Samo. Napokon mogu izaći i obaviti da trebam. Znači, znate ljudi koliko sam žedna? Koliko sam gladna? Joj, ide mi se već sve samo. A možda je to njihov plan? Da ovo mene uspite. Ma kako, spriješa glup za to. Samo da se kuljne maj sto. Misli da su toho glupi. O, Bože. Ljudi, ja pojma nemam, će li ovo palit, Bog vas neće. Još, ali mislite šta najjače, mi smo nju pustali sami sad u kući. Nema ništa, hvala Bog, ja sve sakrali. Hajmo. Pustite, pustite. Pustite, nećemo se još raditi, pustimo još malo. Mi vidimo da nije bilo previše očigledno, ali vred, samo smo izaš tako reći. Ja se molim Boga da će upalit, baš da ima koje šta je. Evo, majke. Mora upalit. Ha? Mora upaliti, jer čim je tvoja ideja, kao mora upaliti, je bila moja ideja, rekao bi neće upaliti. Znam, znači gdje je mali šut, bre. Ne diraj ga. Ajde, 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 tam, ajde polako. Znači, držite fige da ovo upali. Ne dva. Ha? Ajde sad, kad budemo prolaziti pred vrata, pravite svi opet ono kao pričati, sve normalno. Tako da ona, ne morate, kako se zove. Ljud, vidio si me, otvorila je vrata. Vidio si me, majke mi. Ljudi, bila je na ulazu. Bila je na ulazu. Či, provjer WC, provjer sve. Prvi primaću tamo. Nije. Anen, jel tamo? Kako ste mi ovdje snima, hoću! Jes, matre. Otvaraj, vidli smo te! Otvori vrata, vidio sam te, halo! Vidio sam te, bila sam ulaznim vratima. Šta je? Maks, gdje Maks, da vidim? Či? Bila je na vratima, majke me, eto, ljudi, ila. Otvori vrata! Neću. Pa što mogu treba spreku? Vidio sam, gdje otvori vrata, šta je? Vidli smo te, gotovo je! Nisam baš... Nisam ovdje, nisam vidio. Što je? Hajde provjer kameru. Samo da znaš kakva kamera, šta kad mi smo ovo sve smjestili. Ovo je sve bio dio plana. Da mi izađemo van, da ti izađeš. Idite tamo, gdje nju pokušati. Sad ćemo vidjeti! Idite tamo! Idite tamo, viđaj tamo. Gdje otvori vrata? A gotovo ti su otkrivene, znamo ko si, snimali smo sve kamerom, najzad... Nismo glupi, ti si mislili da jesmo, ali nismo. Ako ćeš izaći, izlazi. Neću. Ok. Bro, svaka čast, ljudi, nisam, ne piju, stavite svi, resite svi u komentarima svaka čast, ali ne. Vidio sam i ljudi na trenutak na vratima, majke, ne znam, jesu li vi ljudi uspjeli to na komentarima, šta je? Ko je? Ti ja ne mogu vjerovati. Šta je? Šta je? Saznala sam ko je. Šta je? Ime? Ja ne mogu vjerovati. Gdje mi ti? Hajde, sjerte, šta? Što je? Što ti je ovo? Što je ovo? Što je ovo? Što je ovo? Dok je ženska, ne da ovo! Lijep! Jel ti fina? Ale ne! Ne vidim stvari ovo! Ale! U sad izaći tamo kod nje! Pa niste uvijek što ti je ovo? Ne veze! Ovo nije moj... Et, majke mi ne vjerujem! Hajde, sjel, ovo ja vidim. Daj vidim. Ujebote led! Što?